Bravo, devojke, bravo, devojke. Zeleno, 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 crveno. Šupka. Ma danas sam na A crveno. daj, zeleno. 5 zelenih za prvu emisiju, čestitam. Napokon neko razbudio, čovječ. Nasmejao si nas sve. I to baš... Ali ovo je imitacija. A to je vrhunska imitacija. odlično. Maca, bre, pa on vidi ovakav kakav je totalna suprotnost, pa je počeo da mi liči na Macu koliko ga je dobro skinuo. Marko, Ne, super, super. Odličan 5. Alčan. Aj, kaži, Rotlaj. Alčan. Alčan. bolje radi od tebe to. Ja sam pravi Maca. Normalno čist. A reci mi, Šta? jel su ti imitacije fah ili ti je Maca samo lego? Svašta. Znači, u sledećim emisijama idemo isto imitati. Bravo, ajde. Super. Samo ću kratko. Moment gde svi se smejemo, on priča s Macom, on ne reaguje ni na šta u okolini, on ima svoj tekst i tera svoj tekst. Odlična ti je koncentracija na ulogu koju izvodiš. Sad ću da kažeš jednu stvar. Ne, suprotno treba da radiš. Da se uključim. Koncentrisan si ti, ali kad je aplauz, stani. Da bi te čuli. Tako je, pa ne možeš, jer ti si tamo divne stvari je govorio, a mi ga nismo čuli od ovoga. Ja sam htio da ti kažem da staneš da bi te čuli, jer ste mi pričao nešto za ovog. I to mi je bilo divno da čujem šta ga... Više ti se dopalo. Ali će to u montaži da se izvuče, sigurno. U montaži će to... Ali ono što je istina, što je ona rekla, jeste da si bio u koncentraciji, apsolutno, od početka do kraja. Prespreman. On je odmah došao. Prespreman, dečko došao. I tako je to odradio. Fer, ja ne znam da imitiram. Ja sam oduševljan kad neko dobro imitira. Gotovo kao Pavle si uradio. Fantastično. Odličan si bio. Ko lutka. Najbolji si bio. Marinković! Vidimo se u sledećoj epizodi, ali mi ćemo još jedan